Put ljudi, evo nas u novom vlogu, vlog 3-4, ne znam koji već broj. Uglavnom danas nedjelja, danas ćemo malo slagati roštilj za moju obitelj i danas ću pokazati kako ja hranim svoje ljubimce. Vidio se ih na početku, a idemo sada opet. Evo ih tu su. Ništa strašno ljudi, malo jesu bahati, ali dobro. Idemo odmah, tako kukuruz. Još moramo i ovo puno preći. Pogledajte ih malo izbliza. Ajde, dođite dečki. Mislim da su vam prekrasni. Hvala vam ljudi, oni vam uživaju u tomu, jelu tomu. Sve vam pokazati još nešto što se nalazi ovdje ispod. A gledajte, jaj, šta ste vi gluposti napravili. Vište, mučeki. Ajde, dođite. Sve su pomiješali. Bi papali neke, ha? Ha? Evo ljudi, ja moram staviti malo vode. Kada je led se stvorilo. Sad se malo vruća voda bu se otopio. Da mogu piti. Inače pipa je zatvorena tam dole, onda ne možemo im davati vode. Znači, imamo tu neko što da pobacati. Ja ću nijel jednog dečka malog. Sad budete vidjeti. Da! Evo, sjećate se nje, Lina. Ona je bila iz onog videa u smislu šetnje sa psom. U nas u šetnju išli, ajde. Bum. Ko je dobar pas? Lina. Lina je dobar pas. Da. Da. Ajde, još ću vam pokazati jednog novog člana. I uglavnom, evo taj član se pojavio, do sada ga nije bilo. Nije ga bilo, nekako nam je otišao tamo daleko. Sad se pojavio, odi, Mic, Vladek. Evo ljudi, to je Vladek. Dođi Vladek. Ma da. Se vidi malo ljudi na YouTube. Ovako. Gledajte, on je dobar mačak. Gledam što idem ovako sebi na ramena. Gledajte. Ma da. Ko stoji gore meni na rame? Ovako papiga stoji ljudi moji. Ma da. Ajmo, hop dole. Skoči dole, ajde. Ajmo. Pokaži kako skačeš dole. Ne ideš dole, ha? Ma ti bi tu gore, ma da. Vidite, on bi samo se mazio. Vladek. Aj pozdravi ljudi. Vladek. Pozdravi ljudi, ajde. Nemoj se mazi sad. No da, ono gore, ajde. Pozdravi ljude. Ljude pozdravi. Ej, čoraci. Tu su.
tu, aj reći nek, ništa. Ljudi, mi se vidimo sad u mojoj sobi. Evo tu smo, kako je bilo brzo doći. Znači, frizura baš nije nešto opet. Uglavnom, tu se renderuje modirano, uploaduje modirano preživljavanje, trojka. Uglavnom, gledajte koliko još treba. 1 sat, 1 minuta. Znači, taman će biti to gotovo. Jedino mi se vidimo oko 12 dok ćemo krenuti slagati roštilja. Može. Evo ljudi, došli smo tu sada, idemo početi raditi. Speći kamera, dobro. Sad sam izdao mi snimam. Idemo zapaliti. Ne, evo. Evo ljudi, ja sam donio meso i sad imamo slušati žara da pripremaju za roštilj. Evo već da i mene vidite malo, ipak ja sam tu došao to. Nek se peče to. Slanina. Još nije. Nije okrenula se. Nije ovo krivo zarezano. Ja sam mislio da je može ovako staviti tamo. Pa vidite i mene, malo sve vidite. Evo ljudi, stižem do vas.
Da li malo bliže ljudi, ako vam se sviđa ovaj video, obavezno bacite like. Pazi, ne mogu opate. Uglavnom prepada zemlja pa zato ne mogu. Gledaj imam rupu oko sebe. Inače bi ja delao i trikove i sve, ali ne mogu. Ako vam se sviđa ovaj video, bacite like, komentar i sub ako još niste. Ima dosta pregleda na nekim videima, a niste subali na kanal, subajte se na kanal onda.